Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Cege. Ja sam danas došla da posetim Ukus Fest. On se ove godine tradicionalno održava u šoping centru Stadion i hajde da vidimo šta su nam to oni lepo pripremili. Danas smo u šoping centru Stadion, došli smo da posetimo Ukus Fest. Dobar dan, moje poštovanje. Recite nam gde se sve, rekli smo, nalazimo se u Stadionu, ali šta nam sve nudite? Dobar dan, drago mi je što ste došli ovde malo da uživate u svim ovim ukusima. Kao što vidite, ovo je jedna od niz aktivnosti ove godine, Ukus Festa. U protekle dve godine imali smo 20 festivala, od toga tri zvanična koja mi radimo svake godine, velika, a to su prolećni, jesenji i novogodišnji, to su naši veliki, da kažem, Ukus Festovi i naravno ovakve aktivnosti sa potrebama izlagača. Konkretno ovde se održava već drugi put Ukus Fest na zahtev samih izlagača, jako su zadovoljni posjećenošću tržnog centra i odaziv potrošača. Šta nam sve nudite? Pre svega to su naši domaći autentični proizvodi, autohtone vrste sireva, čak imamo i proizvođače sa inovacijama u proizvodnji kao što je srpska mocarela, lisnati sir, videli ste recimo kulen sa bademima, lešnicima. Naravno imamo tu maslinova ulja, kozije sireve u hrastovoj kori sa plesnima. Eto, ja sam sad izdvojila one... Pirotsku peglanu kobasicu. Tako, bravo, upravo sam pirotska peglana kobasica. Imamo divne proizvode iz manastira, vidjet ćete. Naravno, rekla si mi da imamo proizvode iz manastira. Šta nam sve manastir nudi? Znamo da je med iz manastira jedan od najboljih i najkvalitetnijih. Tako je, vidimo baš ovo veliko interesovanje potrošača. Zatim imaju gušću mast, zatim kremu od medveda. I jazavca, videla sam. I jazavca, da, da, to. I naravno, evo, možete da pogledate još mnogo toga. Kada nam je sledeći Ukus Fest? Sledeći Ukus Fest je 21. i 22. marta u hotelu Metropol. Kao što ste i navikli, na prolećnom Ukus Festu i dodela nagrada za najbolji ukus Srbije u 9 kategorija. Koje su to kategorije? Po čemu se to izdvajaju te kategorije? To su kategorije sireva, pića, za organski proizvod, med, ali imamo i Grand Prix koji se dodeljuje na osnovu glasova posetilaca. Sam žiri su međunarodne sudije za ocenu kvaliteta i to je ono čemu se naši izlagači najviše raduju i ponosno nose naše pehare na drugim manifestacijama. Koliko, na primer, izlagača imamo? Na velikim festivalima između 70 i 100 izlagača. A da li je posećen? Jeste, jeste. I region dolazi? I region. Tu su redovno izlagači iz Bosne i Hercegovine, znači Slovenija, Grčka. I još da te pitam, da li su oni posećeni? Da li ste zadovoljni sa posetom? Da, naš festival je otvoren pre svega za građanstvo. Naravno, tu je veliki broj, mislim, distribucija, posetilaca, industrija. Svi ovi, da kažemo, proizvođači žele svoje mesto u velikim sistemima i uspešno se već snalaze u tome i nalaze u velikim sistemima. Mi redovno organizujemo i B2B sastanke. Uglavnom je to... Šta to znači, evo, da približimo gledaocima koji ne znaju? To je prilika da naši mali proizvođači uđu u velike sisteme. Kratko i jasno, i neko ko želi da postane proizvođač, evo da mu pokažemo i da mu damo priliku. Naravno, i pitali ste me još kolika je ta cifra u posetama. Na prolećnom Ukus Festu prošle godine je bilo 7000 ljudi i to je ono čime se najviše mi ponosimo. Zato što imate kvalitet i lepa organizacija. Hvala, jeste. Sve češće čujemo te komplimente, ljudi nas prepoznaju. Mislim, Ukus Fest je već jako brzo, da kažem, za par godina postao brend. Brend, ne samo brend kod nas, nego i van granica naše zemlje. Ljudi su čuli za Ukus Fest, dolaze i ne samo naši, nego dolaze ciljano samo na Ukus Fest i drugi ljudi iz regiona. Jeste, mi smo pre par dana došli iz Slovenije, bili smo na najvećem Horeka sajmu u Ljubljani, bila sam sa mali broj izlagača i mogu da kažem da smo jako, jako zadovoljni sklopljenim kontaktima, saradnjom budućom i evo već ih očekujemo na prolećnom Ukus Festu. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i našu emisiju, velika mi je čast bila. Hvala vam. Naravno, Ukus Fest je pun ukusa, čarobnih ukusa. Dobar dan, moje poštovanje, odakle nam dolazite? Iz braće Jerkovića ovde s Voždovca. I šta nam to sve lepo nudite i pravite? Ovo su tradicionalni, znači, kolači i štrudle. Imate štrudlu sa makom, sa orasima, sa rogačom. Ovo su šapice, imate
čokolad na medeno srce, imate štanglice, imaju i princes krofne, sve znači po našim starim dobrim receptima od baka. Bez aditiva, konzervansa, veštačkih boja. Sve, tako da. Recite mi, ove štrudle, kako ih pravite? Mislim, ne morate da mi kažete recept, ali čisto da približimo gledaocima kako se to sprema, šta sve stavljate od prilike, naravno imate vi nešto posebno što stavite i što nam ne kažete, ali od prilike neko ko nije jeo štrudlo, ako postoji takav narod koji nije jeo štrudlo. Pa tradicionalno, znači ide brašno, ide mak. Đorđe će više. Evo, ajde da pređemo na taj recept kod muškarca, iako mi niko neće verovati da muškarac priča recept. Tako je, da. Oni se uvek stide kad su recepti u pitanju. Priprema je najvažnija, što bi se reklo, odnos brašno, jaja, ulje i prašnje. Koliko može da nam stoji kad kupimo kod vas u kućnim uslovima, da se ne pokvari? Pa može, jedno 3-4 nedelje u foliju. 3-4 nedelje? Da. Svaka čast, znači to je jedan izuzetan proizvod. A ovi ostali, ove šapice i to? Pa to je isto, što duže... Ali da li opstane u nekoj kući toliko dugo? Pa morate ipak staviti na hladno mesto da bi... Ne, htjela sam da pitam da li uopšte opstane, ljudi vole to, nema šanse da opstane. Nema šanse, da. Odmah sve pojedu. Evo vi dobacujete, moramo sa mikrofonom. Aj probaj. Ne mogu da probavam sad u emisiji, ali posle emisije ja ću to da probam i da kažem kakav je ukus bio. Da li vas možemo negde naći, da li proizvodite, na primjer, na nekoj pijaci ili moramo naručiti kod... Pa, ovo je svečana premijera, tržni centar stadion, možete poručiti... Mi se zovemo Slatkiš. Slatkiš. Ovo je sve slatko i to je jedan lep slatkiš. Hvala vam puno. Ja ću naravno, da, kad budem htjela da poručim. A gde vas mogu naći ljudi? Da li ste, na primjer, došli na ideju da otvorite neku tezgu na nekoj pijaci? Pa obavestit ćemo vas blagovremeno. Obavezno da me obavestite i hajde da poručimo gledalcima zašto da posećuju ovaj Ukus Fest. Ne samo kod vas ovde na tezgi, nego ima ovde izuzetnih tezgi koje su prelepe. Pa, prosto, ljudi se sve više i više odlučuju da krenu nešto samostalno da rade. Samim tim, evo, imala sam priliku da upoznam dečka koji rade 24 proizvoda, što slatko, što je vare. Imate ljude koji se bave proizvodnjom prerađevine od mesa, vina, rakija, žena koji imaju 700 koza pa prave sir. Imamo i nakit, sve na jedno mesto. Pa sad ako nakit ima veze sa Ukusom, onda je to malo drugačije. Ali dobro, sve nam Ukus Fest nudi nekako, hteli su svima da nam približe nešto, onako sve ukuse i plus onako i za žene, ako na primjer dođemo i da kupimo i to je lepo, zašto da ne? Ima i med. Naravno, najslađi i najprirodnija stvar, iskreno ne kažem, to je med, ali ovaj... U svakom slučaju, svaka manifestacija i sve ono što ljudi rade i plasiraju u današnje vreme, što je kvalitetno i dobro, znači treba probati. Zašto da ne? Evo ja ću pozvati sve ljude da dođu i da probaju. Čekajte, šta ste rekli? Od davnina su kolači koji ne bi trebalo da se zaborave. I mak je zdrava namirnica. Isključivo je da ne koriste naša deca sa aditivom, da se, što bi se rekao... Da kažemo deci da ne valja ono što je upakovano, dakle bolje da kupimo nešto što je domaće, bez obzira što je to belo brašno, to je naše zdravo belo brašno koje nema konzervans. Da se vratimo tome, znači... I rogač je i tekako zdrav, u pravu ste, ne samo mak, ja sam se nekako vratila na mak. Rogač je isključivo za ljudsku ishranu dobar i pogotovo za malu decu koja imaju kašalj i sve to. Da, on nam pomaže i za kašalj i ne samo za kašalj, nego i za sve ostalo i za probavni sistem, na primer. Tako je, da. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi vam želimo sreću pa da se vidimo ako Bog da na nekoj pijaci. Hvala vam puno, divni ste.
Dobar dan, moje poštovanje. Odakle nam dolazite i čime se to sve lepo bavite? Iz Brankovine, kod Valjeva naravno. Prerada voća i povrća, zimnica, sokovi bez šećera, sirupi, džemovi, slatko, jabukovo sir, svašta. Šta sve imate od sirupa? Crna malina, malina, ruža, kupina, crna ribizla, višnja, zova. To je sve vaše, domaće, je li tako, i voće i... Sve su domaći proizvodi. Od rakija šta imate? Ima šljiva, kajsija, kruška i dunja. A od ovih vamo sokića? To su prirodni sokići, to nisu sirupi. Ne, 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 to su sokovi, tako se piju i bez šećera. Bez dodatog šećera, naravno. Za dečicu ideal. Naravno, sve je pasterizovano, znači bez konzervansa, bez ništa. Ima jabuka, mešavina šargarepa, cvekla, kajsija, kruška, breskva, jagoda, kupina, crna malina, aronija, miks, borovnica. Šta imate od zimnica? Trenutno ima ajvar, šarena salata i krastavčić. Šta se nalazi u šarenoj salati? To ima karfiol, kupus, krastavac, šargarepa, paprika. Svega imam, što se kaže. Da li ajvar, vi imate naravno mušterije, to je sve normalno i prirodno. Da li je ajvar od pečene paprike? Pečene paprike, samo taj radimo. Hoćete da nam kažete jedan lep recept, onako, ljudi svakako neće to praviti kući, nego će doći kod vas. Nema problema, nikakvi. To je inače poznat recept. Neko voli sa plavim patlidžanom, neko ne, radimo jedno i drugo. Otprilike, paprika ta, kad se uzme sveža paprika, dok se ispeče, očisti i ocedi, ona ide na treći deo. Tako da od 10 kg paprike možda 3-3,5 kg dobijete za ajvar. Tu se doda onda plavi patlidžan, mi stavljamo 10%. Ako ne ide plavi patlidžan, onda ništa, ulje, so, to je to. Ništa drugo, konzervansa nema, ništa, ništa. Ništa, nema veštačkih boja, nema konzervansa, imate i paradajz vaš. Naravno, ima paradajz ljuti, blagi, mleveni i ima i bez semena i bez ljuske. I znači možemo sve izabrati kod vas na tezgi i imate jabukovo sišće, to je poznato i popularno kod vas. Jedan čovek je kupio čak 4 litre. Jeste, jeste. Zašto nam je korisno? Za sve. Uopšte je dobro za zdravlje, za organizam, uopšte za čišćenje organizma, za imunitet. Uopšte je dobro jabukovo sišće. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Srećan rad. Hvala. Sezona virusa, prehlada i gripa i danas ću vam dati nekoliko preporuka kako da izgradite svoj imunitet i kako da poboljšate neko stanje infekcije ukoliko do toga dođe. Što se tiče imuniteta, vi smo pričali o tome da se imunitet gradi tokom cijele godine, ali u ovim danima je potrebno da pojačano radimo na izgradnji imuniteta tako što ćemo unositi što više svežeg voća i povrća. Od voća i povrća bih vam preporučila da što češće uzimate kiseli kupus, jer je to odličan izvor vitamina C i probiotskih bakterija koje grade naš imunni sistem. Zatim ceđeno voće poput pomoranđe, limuna i grejpa u kombinaciji sa aronijom. To je odličan izvor vitamina C i gvožđa koji su jako bitni za stvaranje imuniteta. A ukoliko dođe do infekcije, onda se preporučuju tople napici i tople čorbice. Možete praviti potaž od brokoli, od spanaća, od blitve i možete domaće supe kuvati koje su isto jako dobre za imunitet. I recimo što se tiče čajeva, tu bih izdvojila čaj anđubira koji ima antiupalno i antibakterijsko dejstvo i jako je dobar kod prvih znakova prehlade, kod glavobolje i mučnine, vrlo je efikasan. I potrebno je da dnevno unesete 1 do 2 šolje čaja od anđubira. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i Ukus Festu. Dođite i vi i posećujte ne samo Ukus Fest, nego sve pijace i sve festivale i noćne markete. Do sledeće epizode Cegira ostanite uz Agro TV. Prijatno!